I sada su se nama u studiju Đaci generacije. U pitanju su Danilo Stamenković, dobar dan i dobrodošao. Dobar dan. I Andrej Jović, dobar dan i dobrodošao. E sad, ono što je zanimljivo, to je da su obojica Đaci generacije u osnovnoj školi Branko Radičević dele istu titulu, a reći će nam sada i zbog čega. Dakle, evo, Danilo, reci mi prvo, ti nije moglo da se odluči između vas dvojce ko će biti, zato što imate mnogo nagrada i mnogo takmičenja. Pa hajde, evo, da krenemo od tebe. Šta je to što je tebe dovelo do ovog zvanja Đaka generacije? Najznačajnija nagrada u osnovnom školovanju za mene je što sam dobitnik Republičke svetosavske nagrade za 2022. godinu. Takođe, ove godine sam išao na razna druga takmičenja. Išao sam na takmičenje iz matematike, fizike, hemije, tehnike, tehnologije i srpskog jezika. Ove godine sam dobitnik dve republičke nagrade. To su treća nagrada na republičkom takmičenju iz tehnike i tehnologije i druga nagrada na republičkom takmičenju i srpskog jezika koje sam preko kulturnog centra iz Vranja. Dobro. Brojne nagrade. Andre, pretpostavljam da i ti imaš isto mnogo njih koje bi mogao da nam nabrojiš ovde. Da, tako, imam puno nagrada. Ja bih izdvojim par kao drugo mesto na republičkom takmičenju iz matematike koje je održano od strane Kulturnog obrazovnog centra za talente. Zatim treće mesto na republičkom takmičenju iz matematike Misliša. Takođe treće mesto na međunarodnom dečjem literarnom konkursu održano u Banja Luci, gde je učestvovalo par hiljada đaka. I naravno, meni najdraža nagrada, Svetosavska nagrada na nivou grada. Bravo. Lepe nagrade, jake nagrade. E sad, evo, Danilo, reci nam, da li imaš nešto osim osnovnih školskih aktivnosti koje su obavezne, ali tako, je li imaš nešto sa strane, nešto dodatno, van nastave, neke aktivnosti koje su te zanimale, gde si učestvovao, nešto? Da, volim da se bavim sportom. Ove godine sam sa našom školom na školskom takmičenju iz košarke osvojio drugo mesto. Takođe, volim da se u slobodno vreme bavim sportovima i trenirao sam duži vremenski period tenis. On mi je trenutno najomiljeniji sport. Mm-hmm. Dakle, osim knjige, tu je i sport, je li tako uvek? Andrej, ti, je li imaš nešto dodatno, neke van nastavne aktivnosti, nešto što te zanimalo van škole i tog gradiva? Naravno, evo, ja igram sport, košarku, družim se sa prijateljima, vozim biciklu s njima i glavno volim da radim aktivnosti koje sva druga deca vole. Naravno. Šta je to što biste rekli, na primjer, mlađim generacijama ili vašim vršnjacima? Kako se postaje đak generacije? Što je tu potrebno? Pretpostavljam, dobra organizacija vremena, ta ljubav prema knjizi, šta sve tu spada? Potreban je pre svega ogroman rad i trud. Takođe, potrebna je i organizacija, zato što bez organizacije ne možemo ništa. Mogu da navedem takođe da je neophodna disciplina, kao i želja da uspemo za nečim u životu. Moramo imati neku jasnu zamisao šta želimo u budućnosti da radimo i da pratimo naše snove, zato što su oni uz veliki rad i trud uvek ostvarili. Dakle, ti si unapred to planirao, tako? Obično, onako se desi to, postane se đak generacija, ali uglavnom to deca ne planiraju. Ti si imao unapred zacrtano to da hoćeš da budeš jedan od najboljih. Da, baš tako. Ja sam još od kad sam krenuo prvi put u drugom razredu da idem na takmičenje, već zavolao sam to. I od uvek me je privlačilo da budem što bolji, da se trudim da u životu budem što bolji, zato što je to bitno za mene, da bi u budućnosti bio bolji. Mm-hmm. Andrej, a ti šta ti kažeš? Jesi li unapred isto planirao ili se ovo desilo bez tvog nekog planiranja? Naravno, ja sam planirao napred, naravno, par meseca. Potrebno je kontinuitet u radu, naravno, i motivacija. Rekao je Nilo, potrebno je veliki rad i trud. I, naravno, puno mesta na takmičenjima. To se najlakše odrediti na koje ćeš takmičenje ići. Ako baš voliš taj predmet i vidiš da možeš da ostvariš nešto, da imaš veliku želju. Da, vi imate nagrade iz raznih predmeta, to su i društvene i prirodne nauke, dakle nije da ste se vi samo opredelili sad za jednu, kako da kažem, za jednu vrstu tih nauka. Kako to? Kako postižete sve i prirodne i društvene nauke?
Pa ja iskreno od uvek sam volio i prirodne i društvene nauke, tako da nisam mogao da se opredelim samo za jednu stranu. Tako da sam odlučio da probam da postignem i da idem na takmičenje iz prirodnih i društvenih nauka i uspio sam u tome. Mm-hmm. Andrej, kada se desio, da li se desio taj trenutak i kada si ti zapravo zavoleo školu i kada si krenuo da učiš to gradivo, ne zato što moraš, nego zato što ti je to, na primjer, interesantno? Pa to je još od prvog razreda, jednostavno je veoma zanimljivo. I deca su veoma radoznala, žele sve da znaju, još od ranih godina pitaju šta je ovo, šta je ono. I jednostavno je prirodno da sam volao školu još od prvog razreda. Mm-hmm, dobro, a Danilo ti? Ja sam volao sam školu kao i Andrej, još od prvog razreda sam je zavolao, ali za mene najznačajniji trenutak baš zbog koja sam krenuo da idem na takmičenje je zato što smo otišli na republičko takmičenje, osvojili treću nagradu u drugom razredu iz Pažljivkove smotre za saobraćaj. Mm-hmm. Ta nagrada za mene je veoma značila zato što sam bio veoma mali i taj osjećaj za mene je neponovljiv. Mm-hmm. I to ti u stvari dalo podstrek za sve ovo što je došlo kasnije. Recite mi, evo Andrej, reci mi šta, koji su planovi za dalje, s obzirom da je prošao upis u srednje škole, ako se ne varam, evo, podsjetite me kad je bio pre neki dan, šta ćeš dalje? Pa, ja sam već upisao specijalnu matematičku gimnaziju u Novom Sadu. Mm-hmm. Ja sam se informisao i sada znam da je specijalna matematička gimnazija Jovan Jovanović Zmaj u Novom Sadu jedna od najboljih, ako ne i najbolja specijalna matematička gimnazija u Novom Sadu. Ja tamo želim da znam što više o matematici, da se usavršim, da budem još bolji. Dakle, matematika je tvoj konačni izbor, definitivno. Dobro, Danilo, ti? Ja sam upisao gimnaziju Bora Stanković u Vranju, prirodno-matematički smer. Oboje u prirodnim naukama, definitivno da. To volite. Imate li nešto što biste poručili ovom prilikom? Neka poruka, možda neki savjet da date? Moj savjet i poruka svima je da uz ogroman rad, trud, disciplinu i želju sve moguće ostvariti u životu i nikada ne trebamo odustajati od svojih ciljeva i snova. Mm-hmm, lepo rečeno. Andrej? A meni je da deset treba da uče, se trude. Ja garantujem da svaki put kad se potrudiš, uložiš dovoljno rada, da se to uvek isplati. Na kraj. Lepe rečenice za kraj, lepe ste poruke dali, ja vam naravno čestitam još jednom, želim vam puno uspeha i u daljem školovanju i u daljem takmičenju ukoliko budete išli i da se vidimo nekom drugom prilikom sa novim nagradama i nekim novim uspesima. Hvala vam još jednom, dakle bili su to Danilo Stamenković i Andrej Jović, oni su đaci generacije osnovne škole Branko Radičević iz razloga što su prosto nisu mogli da odluče u komisiji ko će od njih dvojice biti bolji jer su zaista izvanredni učenici.